prethodnoj epizodi. Izvinite što kasnim, imao sam puno posla. Ne, išao sam u prvi dan škole. Ne, nisi. Mi smo u trećoj epizodi. Dobro, šalio sam se. Jeste odlučili da napravite robota? Da, jesmo. Još nismo. Ko će onda znati? Učiteljica? Oći jedino smijati. Oći biti super. Ajajajajaj. Sad ću te napasti. Sada je! U crvi tiskom svetu naranča, tamo posle naranča, anđeo, limun, limeta, grape, kids. I dinosaurus, tako daj. Oni su danas dobijali medalje iz olimpijskih spotova. I sad su zaslužili ponovo avanturu koji uvek uskoče, a sino će se pripremati za četvrtu sezonu. Biće super heroji. I ovo će biti zaista dobra avantura. A sada CD Vita počinje. Opa. Naranđo! Anđeo! Ahoj! Limun! Limeta! Grape. Opa. Ups. Kids. Naruto, učiteljica vozeći autobusa i tako dalje. Angry Birds-ovi i Stojan. To djeste, cvita, djeste, a? 23. epizoda. Megazord robot. Kako da uporedim kad... Danas radimo zajedno. Ovi će napraviti robota, a ovi će napraviti drugog robota. U redu, možemo da počnemo. 3, 4, sad! Hoćeš li ti da napraviš? Ne, ti ćeš. E, hoće. E, nećeš, hoćeš, nećeš, hoćeš. Nećeš ti. Znači, ja ću prvi napraviti. Ne, ja ću. Ne, ja. Ne, ti. Ti, smijte se. Ajmo. Dobro, vama ide. Ajmo da vidimo kako nastaju i oni. Opa! Gde sam jaz? Hajde. Da je lupaš? Da, lupam. Eto i za ja lupam i metal jena.
konzevo. A! On, ispadate svi, čak i ti. Ok, vas, to je samo troj. U redu. Objasnite sada, ko bude sudan, taj izbačen. U redu, da učiteljice, ajmo da nastavimo. E, vidi ono, tamo je poletala neka crita. Gde? U tvoj glavi. Aaaa! Udara si, ti ispadaš. Čak i vas dvoje. A, vidi onda, sedmo. Vidi ono, tamo je muva. Gde? Aaaa! I ti ispadaš u tebe. A zamoram ja. Dobro, ostaje smo samo nas petero. Ajmo. Ne treba da se tučemo. Uskoro će biti robot gotovo za nekoliko minuta. Pogledajte, nešto prolazi. Automobil ili voz? Mislim da je voz. Izbačen si. Ostaje samo vas troje. Pokušajte da se ne udarate. Vidi. Pogoti to, leti neko. O, ne! Leti neko. Ko? I da će pobediti ga. Gotovo! Hvala Bogu! A, ups! Nisi, ti si izbačao. Evo, gotovo je da ti svi ste pomenuti. Jupi, napravili smo robota! Ajmo da vidimo šta oni rade. Ko će biti gotov? Ej, tamo je Jetso. Gde? Izbačaj si ti. Ej, vidim nekoga. Gde? Ti si izbačao. Vidite, to vrati neko, gde? Izbače si, i ti isto, i pao isto, i ovo isto. Pogled, šepa na jedno nose, Vidi? Samo probaj još jedan. Vas dvoje ste izbačeni. Vidi ono? Gde? Eto ti sad. I ti isto. Ostaje samo dvoje. Vidio? Pogledaj, ti bez glave. Gde? Ti si, a ti si pobedio. A sad si napravio robot i zaslužio si nagradu. Evo, izvoli, hvala. Ti se važi za tebe isto.
Vas dvoje ste napravili odličan Megazor robot. Hvala vam. I što se tiče vas, nemojte više da izbacite jedno i druge. Ne, ne, nećemo više. Obećavamo. Da više nećemo. Okej, dobro smo se razumeli. I isto važi za vas, tako i učitajte. O, dobro, dobro, dešava se i to često. I zaslušali ste opet avanturu. To. I znači, danas je bio naporan dan na dne. Na našem... našem robotu za ne. Da, bio je to na to i učiteljici dan. Okej, okay. Da se zahvalim što ste mi dobro rekli. Hvala, hvala. I vama isto. Vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi, a moramo sad da se pripremimo za zadnju epizodu. Doviđenja, doviđenja. Nastavit će se. U sljedećoj epizodi gledat ćete. Vidim, a sad ćemo, kako smo mi pobedili u ostalim spotovima, ne znam, to ćemo saznati. Viso, a samo je muzika, zabavit ćemo svi CD-vitu.